putniče, ako te put nanese da prolaziš Balkanom, morat ćeš da prođeš preko moje zemlje koja se zove Srbija. Ako si dobronameran, imat ćeš sve počasti koje ni kod kuće nisi doživao i čućeš priče koje nikada nisi čuo, da kosti zemlje niču kao trava, a svaki kamen ima svoju priču, jer ima dušu i suzu pušta, i da su ga vekovima što ostaše za nama gazile svakojake vojske i topile ga krvlju. Ako slučajno kročiš, a noga ti je pogana, bilo je i takvih, čućeš veliku grmljavinu od koje se tlo treslo i pomislit ćeš da to sevaju munje ili grmi od topova. Niti seva, niti grmi od topova, već se zemlja trese od koraka divljunaka. Takvih nema nigde, osim u mojoj zemlji Srbiji, na brdovitom Balkanu. Bilo su to vremena kada ih je ceo svet pozdravljao i divio im se. To su divljunaci koji su promenili tok čovečanstva.